danas sa nama. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan i vama. Rekli smo da uz vino ide dobro sir. Može. Kakav je to sir što ste vi doneli? Ovo je desertna vrsta sira. Jedini ga mi radimo na ovaj način u Srbiji i u Evropi, koliko smo pretraživali, da. Radi se na jedan inovativan način gde se pravi sir, posle toga ide na zrenje 11 nedelja i kad se završi zrenje peče se sa različitim dodacima i tako sir dobija aromu. Gde se peče? Peče se u mirnoj peći, sat vremena na 200 stepeni i prvi ukus koji smo uradili je bio sa domaćom slaninicom. Oho. Za tih sat vremena slanica se topi, probija u sir i tako sir dobija aromu. O, lepo, lepo. A vidim da ste dobili i Oskara. Da, prvi Oskar Srbije za prvi srpski sir, to nam je jedna omiljena nagrada. Imali smo kasnije i beogradskog pobednika i nagradu za najbolji etno brend i svašta još nešto. Svaka vam čast. I koje ste ovde vrste još doneli? Ovde Domaćom slaninicom. Dobro. Zatim sa goveđom pršutom koji se peče na puteru, slaninom mangulice, maslinom kalamatom u maslinovom ulju i mešavinu bibera i belog luka. I uz koje, sad koji sir ide uz koje vino? Je li ima to nekog pravila ili ko šta voli? Pa ima. Pršuta odlično ide uz belo suvo vino, a slaninice, da li mangulice, domaće slaninice, uz neko crveno ili crno vino. Aha. A kako ste došli na tu ideju? Je li vam neko pomaže u pravljenju toga sira? Pa ideja nije moja, ideja je moje mame i potiče jako davno, iz 90. godina kad sam ja bio student. I ona je to pravila za mene dok sam bio u studentskom gradu i dosta cimera je to jelo. I na njihov nagovor sam ja i krenuo u taj posao. Tako da ideja je mamina, radimo ga u našoj kući. Porodica ga radi, ne u nikog eksterno. Je li na tradicionalni način onako? Kako se pravi? Pa jeste. Način je inovativan, način ne liči na tradicionalne sireve kačkavalje, već je inovativan, tako da smo nekim procedurama u patentnom zavodu ovde u Beogradu. O, bravo, svaka čast. Tako da je ono jedna vrsta novotarije, definitivno. I kako izgleda kada kod vas dođu gosti, oni probaju jedan po jedan sir, ili ima neka određena količina koliko smemo da pojedemo ovo? Pa pazite, ako vam uz to dođe neka pršuta, masline, suvo meso, slaninica, onda sir ne ode puno. A vi morate malo to da degustirate pre nego što je iznesete pred ljude. Pa moramo da probamo, da ne bude ispalo slatko, trebalo je slano. Da. Jel imate neke nove ideje, nešto što možemo da očekujemo u narednom periodu? Pa trenutno radimo tartufe, crni i beli, i to namenski radimo za jednog našeg klijenta koji ima pse, nalazi tartufe u šumi i onda napravili smo saradnju gde mi radimo sir sa njegovim tartufima, a on ima tu ekskluzivu samo da on to prodaje. O, sjajno, dobro, lepo, lepo. Hvala vam puno što ste došli, interesantna priča, moram vam priznati. Hvala i vam.